Dobro, zašto ste se stavili u službu ruske ratne propagandne mašinerije da opravdate rusku agresiju i ratni zločin nad Ukrajinom? Nisam se ovdje stavio u službu bilo čiju propagande, nego vaše pitanje pokazuje da ste se vi stavili u službu antiruske, odnosno na zapadne propagande. Ja ne pravdam nikakvu agresiju. Je li to agresija? Pa nije. Zašto nije? Pa, osim ako ne idete sada na ono najbanalnije tumačenje reči agresije, da svaki napad istovremeno je agresija. Nije. Po međunarodnom pravu imate pravo na samoodbranu i imate pravo da napadnete drugu zemlju ako Savet bezbednosti tako odluči. A, pa nije to baš samo tako. Nego? Prvo, istorija ne počinje sa Savetom bezbednosti. U ovom datom trenutku živimo pod ovakvim međunarodnim normama. Ali to je znači i nešto i uz odobrenje Saveta bezbednosti, pa možda bude agresija. Ispostavilo se da je Irak napadnut uz odobrenje Saveta bezbednosti, a ispostavilo se da je zaista bila agresija, jer je sve to bilo zasnovano na lažima. Znači, ona zemlja stradala, nikim je dužna, eno je sad razvojena. 2003. nije Savet bezbednosti dao odobrenje. Kako je, čime je maho Colin Powell? Zašto je maho? I nije ubedio Savet bezbednosti. Svi su mu se smejali. Sigurni, nemoj... Apsolutno. To je bila agresija Amerike na Irak, koalicija voljnih, bez mandata Saveta bezbednosti. Moguće da je stupravo. Ali idemo dalje. A Libija? Libija, agresija također. A to je bilo uz odobrenje? Molim? To je bilo uz odobrenje. To je bilo uz odobrenje. A ipak je agresija, ali tako? Pa nije do kraja agresije, zato što je bio građanski rat unutar pobeda. Koji je izazan s polja, tako? Svaki građanski rat je izazan s polja. Pa dobro, i nije baš, ali evo, taj konkretan jeste, da ne idemo se dalje svaki građanski rat. A zašto ovo nije agresija? A kad je počela agresija? Pa vama ne postoji rat iz 2014. do 2018. nego samo sad ovo 24. februara. Kada drugi, znači postoji građanski rat između ruske nacionalne manjine ili ruskog naroda koji živi u Ukrajini i centralnih vlasti, da, građanski rat traje. Miš, kako biste vi završili taj građanski rat? Šta biste vas pustili do svoj pokupu? Mirom ili intervencijom Ujedinjenih nacija. A ne, kako ćete intervenciju kad Ujedinjene nacije blokiraju? Neće, pa ovi koji su izvali... Rasporedom snaga Ujedinjenih nacija na liniji razgraničenja. Ali koje Ujedinjene nacije, vi znate šta se desilo u 2014. A dobro. Do 2014. do 2022. je bilo dovoljno vremena da se nađe neko normalno rešenje. Nije rešenje demilitarizacija, neka fantomska demilitarizacija i denacifikacija Ukrajine. Što je rešenje? Da okupirate celu zemlju? Ovo je vaše rešenje. 8 godina niste radili ništa. Propaganda na koju se vi pozivate i zemalja koji su smislili tu propagandu, ne da nije ništa radila, nego je sve neprestano dodeljivala ulje na vatru. Izazvala taj sukob, ali ćemo da se podsjetimo, kako je nastao sukob u 2014. Ma, je li 2014. početak? Pa, a nije. A je li jeste? Pa je. Zašto bismo to uzeli kao referentnu tačku? A šta biste uzeli kao referentnu? Ja, kao referentnu tačku, mene ovo interesuje 24. februar, kada ruske trupe u jedne države ulaze u drugu državu. I znači, onda vas ne zanima ništa što je bilo pre, tako? Ne, rešavat ćemo druge manje probleme, ovo je, dakle, jedna nuklearna sila ratuje sa bivšom nuklearnom silom. To mora da zainteresuje sve druge zemlje. Naravno da taj sukob zaslužuje interesovanje celog sveta. Pa da. Jer to je najveći vojni sukob, verovatno, od drugog svetskog rata. Verovatno. Će biti u prvoj polovini 21. veka sigurno. Kao prvo. Znači, potezati dobro nuklearnu silu u redu, jeste Rusija nuklearna sila, ali niti čak i ne preti nuklearnim naoružanjem. A Ukrajina nije bivša nuklearna sila. Nego? Pa kad je Ukrajina imala nuklearnu silu? Za vreme Sovjetskog saveza. Kao deo Sovjetskog saveza. Pa zar Ukrajina nije postojala kao država u vreme Sovjetskog saveza? Ne, postojala je kao republika. Bila je članica Ujedinjenih nacija tokom postojanja Sovjetskog saveza. Postojala je kao republika. Nije postojala kao država nezavisna. Pa nije bila nezavisna država, postoji unutar neke državne zajednice, to ne znači da Ukrajina nije... Dobro, što se znači, nije bila državna zajednica, ona je bila republika, kao i je bila Gruzija, kao što je bila i Moldavija, kao što je bila i Rusija u krajnjem slučaju, kao što je bila Belorusija, kao što je bio Kazahstan, kao što je bio Tadžikistan, to su bile republike. Uzbekistan, Kirgistan. 15 ih je bilo ukupno, i jedno od njih je bila Ukrajina, znači nije bila država. Ali, kako možete da kažete da ovaj sukob nije počeo 2014? Šta su ti ljudi onda koji su stradili između 2014. i 2022. Šta su ti ljudi? Kažem, žrtve građanskog rata. E sad, prvo, da li je građanski rat ako su proglasili nezavisnost? Da li je to sad više samo građanski rat?